E, pozdrav svima. Nalazimo se na Jastrepcu. I sad smo negde blizu reke, rečnog toka. To mesto se zove Košuti Vir. Kao što vidite, još uvek ima snega. Pomalo, ne puno. Ali ovo mesto je jako popularno leti. Jako popularno leti. Zato što je čista voda, pa mnogo njih dolazi ovde na kupanje iz okoline. Reka, kao što vidite, je dosta brza, jaka, malo i opasna jer ima puno stena, pa mora malo više da se vodi računa, da se čovjek ne bi povredio. Sam Vir ima negde 2 metra dubine, otprilike. A leti je to tako kristalno čista voda da je milina jedna biti ovde. Priroda je isto dosta lepa. Čist vazduh. Svuda šuma okolo. Naravno, najviše mlađih sveta ovde dolazi, da se kupaju, da se druže, da roštiljaju, neko i da pije, normalno. Evo jedno od mesta gde se roštilja kamen. Samo još fali rešetka i i ćevapi. Evo i drva ovde. Sve je pripremljeno u fulu. A lepa je stvarno priroda. Baš. Neverovatna stvar za ovo mesto je karakteristično da ima puno smeća. Međutim, verujte da nisam video apsolutno ništa. Ama ništa. Sve je čisto, pedantno. Prosto neverovatno. Ali ima još jedna stvar ovde, što ću da vam pokažem. Ovaj kamen je obeležen, nosi đubre sa sobom. Jako lepo sročeno, stvarno. Jedna lepo sročena ekološka poruka. I mogu reći da se svi pridržavaju toga. Sad je zima, tako da morat ćemo malo da sačekamo da dođe leto, pa da snimimo jednu drugu vrstu klipa. Kupanje. Eto, toliko o tome. Idemo dalje.